Ćao svi ljudi, Killer Dime ovdje. Ljudi, došli u klip. Danas igramo Skyblock na Archer Network serveru. Tu je sa mnom na Skype-u. Alo. Pa da kaži ime. I danas ćemo praviti kuću. Evo ti. Ne! A daj. Ne! Umret ću! A nemoj, imam 3 srca. Ne! A daj, Mateja. Pa ti si kriv sam. Ako. Subajte se na moj kanal, jasno, šanice. To radite ako želite. Ja treba to kažat. Ja trebam to reći. A ne, uvek mi ukradneš reč iz usta. Ja imam bug. A ne, vežbe. Thundermana. Ti ćeš, ja ne. Snimit ćemo vam ljudi još jednu igricu preko... I to preko Steama. Ja nisam mogao snimat, znate zašto? Zato što me mrzelo. Nije mi se snimalo. A daj... Ne, šta to napravi? Ja zbog tebe moram reseti. I što si, majmun? Čak pokupi barem sve iz chesta. Čak, stopirat ću u video. Izvinite što smo presnimanje, morali smo zato što smo resetovali Island. Sve uništi Mate. Čekaj. To je sjajno. To je bilo si. Ti će mene i kilaš. Imaš svoju lavu. Lava, bucke, gde su ti pucke? Ajde, nemoj mi više kila. Čekaj, go. Šta? Pa ja ću
poginut, uvek ti me kilaš. Ja ću cepat drva. Jebote nije valjda. Ili govno. Jesam vredan čovjek. Kako? Sveš. Jeste, samo skupljamo stvari. Uvek kad resetujemo, mi dobijemo nove stvari. Mi smo čiteri. Jel tako, Matej? Ne! A ne, sve ćeš prvi. Ne. Sad ću ja umret. Ne. Sve stvari u ime. Brašno. Hvala. Sve sam ti uzeo. Evo ti. A čekaj, daj mi ekran. Vratit ću ti. Ako ti vratim... A ja nemam kram. Brašno. Drva moja. Ali ajde, sve ću ti baciti. Pa ja jednako drugačije pričam. Znate zašto? Zato da bude nekako interesantan klip. Svi ćemo pomreti. A i ti i tvoja odeća. Jel tako? Ja nemam lavu. Nemam lavu. Evo, dao sam ti sve što imam. A to je to, nemam. Ne. Pa ti ćeš prvi umreti. Ode Matej dole. Ja poginu. Ajde završimo klip. I to je bilo to, ljudi. Nadam se da vam se svidao video.